Je, bo to je všechno krvavý. Nevíte. Molim. Vidíte, je cura. Pále. To je to moguće da je večera kod kuće. Pa neki, mislim, ne znam ili neko iz Jakova iz Morena. Ne, onda je gotovo. Neko ima veći kurac nego ti. A ne mi me jebat ono, stari moj, pa imam kurac 7 cm, pa to ovak nema veći, nek se ubije, jebate. Imaš veće nude, mali kurac, ali ima veće nude i veće. Pa ne znam sad ili ima velike jaja, ali da je kurac ima velike ima, ne. To mu moram priznat jer vidim da je umorna i da je ti jebam, pa. A za kurik vozimo? Kroz gore do brda i onda moraš skočit sa lukice. Pa da, stvarno. Jesam glup, šutsku materinu, jevo te. To je on bio? Nije ni čudo što imam mali kurac, koliko sam glup. Ajde, ništa, kviti blok jebati. Jebim ti majku. Da, Adriano, jebi ga, stari, nisu se svi rodili s kurčinom kod ti. Ono kaže nije, ali... Pa jebi ga. Da si bolje ranije upazio, možda ne bi. A šta sam trebao radit? Nisi trebao igrat GTA za početak. Dao sam joj stan, dao sam joj auto sam je kupio. Sve sam joj dao, jebote. Pa zašto? Pa ti si rekao da sam trebao 300 kuna na stol baciti i pozvati joj na piće. Pa, da vidim što će li skočit na tebe. Pa evo, skočila je, kupio sam joj Hyundai i20 i skočila je, jebote. Može ona ne vozi Hyundai. Pa da, bila je sredstva. Možda ovdje nešto žešće, veće auto, nešto da imam... A ne znam, jebote, evo, ja sam joj to poklonio, toliko sam imao. To mi je bilo, pazi, to sam taman bio digao, to mi je bio zadnje kuna koju sam imao i taj auto sam dao. Ma nije, ona voli više BMW, Mercedes, Audi... A otkud mi, jebote, Adriano? Pa jesi ti kupio svoj curi BMW-a, Mercedesa? Ja ću sebi govorio da mi ljude dati. Pa onda, šta? Kako da je kupim, jebote? Otkud? Kako to da je drugo? Ja znam. Snađiš. Znači ti misliš da to što sam kupio Hyundai-a, da to nije dovoljno? Ako nije za nju dovoljno, sad ću ti ja ne mogući još se pomoći. Pa dobro, ali kažeš da sam bolje pazio na njoj, jebate, šta znači to? Šta sam trebao napraviti? Pa što ti pušio van, jebate, rekao ti smo je cura i ne. Šta, da ju van ne puštam? Da. Pa ali ona ode radit, jer kuda ja znam gdje je ona. A? No, da se pitaš mene, da imaš lato, imaš kacilo, imaš ljuna. Pitam tebe zato što si mi ti davao savjeti i govorio nemoj ovo, nemoj ono, oni mi nisu niš rekli. Još je Dragan bio naplatit 100 eura, ono. Da ga nisi nagovorio. Ti mene pitaš di mi je cura jebote, misliš šta... Dragan hoće sve preko marketinga da riješi, nije to samo tako. Da, tražio je 100 eura da učini uslugu svom prijatelju i onda je Adriano ga nagovorio pa da si prijatelj ne bi mu naplatio. Da, opazi ti sad, znači ja hajcam i on me pita di mi je cura i onda zašto mene pitaš? Pa oni me nisu... Prijatelj, možda mu prijatelj curu i troši, znaš. Možda je to on tajna, zato je on isto uvijek umoran, zato je on zaspi za joystickom. Eto, vidiš. A nije, sad je to sumnjivo. Ovo me cura bila vani, a ovo je bio igro. Aj možda je, dok je on igro, možda je ona cijelo vrijeme bila kod Dragana. E, moram po Snake se brijem, ono, čekaj, da idem u dućan. Nije, ja sam se igrao danas isto. Da mu žena preko noći ne radi ovaj, da ne ode za Njemačku, da ne radi u pufu možda je ovaj. Pa to bi moglo biti. A je, da, u Njemačku ide sigurno, pa nije u Njemačku kad dođe doma. Jesi gledao kilometražu na Hyundai-u? Nisam. Ma di bi kilometražu gledao? Ko će to pokazati? Možda bi za prvu trebu. Piše svaki dan,
reci, rek ujutro kad sjede u auto, rek ti slika. I mjeri putne naloge i sve. Da, da, pravi putni nalog svaki dan. Ja bi ti bio najpametniji, uzmi ti ovaj, stavi GPS. U auto. I mjeri gume mjeri isto, gume, koja je debljina gume. Nije dosta i... Ma dobro, vi sad jebate, zajebavate, ono, a... Ma neću pričat uopće, nemojte mi više to ispitivati, doviđenja. A da se žena okolo drpa to šta sad, a? Pa ne, nego ono, sad ono, vi se zajebavate, a Adriano mi u početku neke stvari rekao i sad kao šta mene pitaš, ono, pa dobro, nemoj onda, ne, šta ti mene pitaš, di mi je cura? Što? Šta to tebe briga, di je moja cura? Pa ti dan kukaš, nema ti je kod kuće, ne mogu ti ja ni sada. Pa dobro, šta? Rekao sam ti se, ali ti, ne mogu ti ništa ništa reći. Pa dobro, u redu, pa šta onda pitaš di je cura, jebi ga, eto tu je di je i doviđenja. Što si ti ljud sad, Bojane? Pa kad se vi zajebavate s mojim problemima, ono, vama je to smiješno, ono. Ovaj piše mjeri gume i ne znam šta. Da, to je fakat u kurzu, zato sam se ja počeo smijati. Pa kakve gume, čovječe? Tu baš mu vrijeđaš inteligenciju. Moraš mjeriti koje milimetraže gume, ono. Da, puno ih troši, možda se u autu isto troši, nikad ne znaš. Da, i amortizere, koliko amortizeri skaču. To definitivno. A znaš šta moraš pogledati? Da auto nije počeo trošiti sve više i više, ako se stalno puno voza, jebi ga, ipak je to... I ulja ako podmazuje, ako je sa velikim crncem, pa moraju podmazivati. Pa šta pogledaj ovo čovjeku? A kaj ćemo s njim, ono? Kaj da mu sad radim, ono? Išao sam tamo u Stradivariju s pokajdanke, ono, i kaj, ono, cura mu je tak i kaj sad, ono, nemam riječi. Da, i to si loše odradio, mislim, ajde, jesi ti stavio ono Champion polo majicu i Sergio Tacchini tenisice? Stavio sam i Tacchini tenisice sam stavio i stavio si crvene žnirance. Crvene žnirance? Da, ili tako su mi bijele tenisice da paši sve, ono. Da, dobra komba, uz Champion logo to odlično ide. Zato kaj mi je gore, mi je... Na kragna mi je crvena, ono, pa mi paši to, ono sve. Levita. Molim. Znaš kako ćeš najbolje? Jedni sa njom i popriča. Ma neću sad pričat o tome, ono. Neki drugi put. Ne s nama jebote ti. Rekne ti on, ako ima drugoga, reci mi odmah, reci mi da izlaziš, ako ona kaže, a s prijateljima. Pa di tu iđeš s prijateljima, počite mu noć. U noć tako dugo. A ima Adriana nešto malo u to. Sad naj bi bolje bilo da ti nju sad probudiš. Da vi odmah porazgovarate. Da, jer ne znaš ti da li je iko danas unišao. Sad bez zajbanci, najbolje je sa njom pričat, vas dvoje se prijao kaj god. Bilo bi, ja bi je sad probudio. Patrik Šavara razvalio se, vidi da popričao. Pa ne, pa nije, ne znaš še se radi. Neću, Adriano, naljutili ste me večeras i neću danas pričati to. Pa ne treba, kako smo te naljutili? Goli me kurac. Evo, vidiš. Čekaj, kako je biti tako bolite kurac? Doćeš mi to staviti i onda ne još sad kažeš bolite kurac. Da, kažeš bolite kurac, a ti si ga pitao. Ja vam pomognem, vi ga ljuti, ja vam pomognem, a i onda pa jebete da, mene. Pa da, pitaš me, pita si me šta ti mene pitaš za savjet. Pazi ono... Pa sam ti rekao kako ću ti još savjet tada. Pa dobro, pa nema problema, hvala ti, ali šta se ono, odmah ljutiš. Znači, kažeš šta ti mene pitaš za savjet, pa ne znam jebote, ti si se ponudio i ja sam te ispitivao. I onda se naljutiš na mene i kažeš šta ću ja tebi govorit, sve sam ti sve rekao. Pa dobro, ako je to sve okej. Okay. Sve, evo šta. Ja se nisam jebavo na tvoj račun. Faker. Sorry, ali po meni je Dragan u nesem kursu, pa mislim lik ima obraza tražit 100 eura od prijatelja za uslugu. Ja idem off.
kao. Zagaj sam ja u kurcu, ako tražim 100 eura, ono. Moje vrijeme se naplaćuje. Užas. To ti je, ljudi moji, 21. stoljeće sad. A znaš što mene, što sam danas ja skužio? Kad sam ja ušao u njen mobitel, ja sam našao, jer znaš da kak je Krozila bio kod nje u dućanu? I pozvao je na piću i ostavio broj, ona nije kao pristala, rekla je neću to, a ja danas našao broj u njenom mobitelu. Nemoj strat. Da. Što je nisi pitao što će ti broj njegov sada u tvojom mediju? Pa zato što sam htio će pričekat da nazove Krozilu, pa neću ju odmah. Čekam da nazove. A kako je napisala njegovo ime u imeniku? Ja ću ići off nakon ove. Da nije Dragana. Ne, upisala je... Upisala je Dragan. Sad to sam i znao, zato što sam išao gledati i piše Dragan. I idem provjeriti broj u svom mobitelu i to je taj broj. Šta ti, Krozila, govoriš da ćeš ići off nakon ove? Pa to znam, mislim, ja ne znam zašto spominješ. Tako, ono... Sada, odjedan put sam se pocijekao. Sve svaljujete na mene, sad sve svaljujete na mene, odjedan put, ono, pričamo stalno o tvojoj curi, sad odjedan put o meni, ono, pričamo. Pa ne radi se tu o tebi, nego sam samo rekao da si u kurcu što si ga tražio 100 eura za pomoć prijatelja. I ne samo 100 eura, nek si zajebavaš i tu neke gume spominješ i da. Ne znam šta je. I ulje nekako. I kaj ja mogu, kaj ona spremljava moj broj, valjda? Valjda pa, ne vidio moj način. Da, champion majica je bila onda na nivou, jebote. Pa dobro, ja ti samo nadam da ako te nazove ili ako te već zvala, što sad... S obzirom na tvoje ponašanje više ne znam da mi kažeš, to bi bilo u redu od tebe. Pa reći ću ti na vrijeme. Šta to znači reći ću ti na vrijeme? Šta kad ju pojebiš onda ćeš mi reći ne kuži? Ne, reći ću ti ako me nazove. Moram vidjeti. Najbolje dok ti rekao da im sačekaj dok ona... Njega, njemu piše dok ga nazove i tako. Ako ga nazove. Mislim, ne znam zašto je. To što si bio rekao da ona ujutro rano ide na posao, da je rekao da u 5 mora ići na posao, a ovo je rekao da isto ranije ide na posao, ima tu mjesto što posao. Aaaa, vidiš. A je li ova Krozila ima, ima li on, kako se zove, ženu ili... Ili... On ima žene. Krozila je radio u Njemačku i nekako iz Pufa je oženio, radila je u Puf 3 godine i ostalo je oženio. Pa dobro. Uspio osvojiti ono što su drugi ono, plaćali, on džabe dobila. Što je drugima bila rupa, pa sada nije mu je rupa sa dnom. Ili se zove Chanel? 100%. Zove se nešto Chanel, ali... Kira. Ali ti moraš još svojoj curi povjerovati ili ne možeš? U koji ja pitaš? Ti vjerovo nekome ko te vara Bog. Ne, ja ne znam o čemu se radi. Ne znam ili ju vara ili nije ona, nije, ona nije. Ja samo znam da ona kasno dolazi s doma, svaku večer. Pa eto, a ja bi pitao nekoga na poslu ko nju zna, a da ju pitaš dok ne ona radi. Da, ali ja sam ona... pitao, ali ja nisam siguran, razumiješ, jel ona te cure nagovorila da to kažu. Pa ne, ima neko drugi, neki, ima li neki dućan pored toga koji vidi kad odlazi tu? Znaš, čekaj, zar nije do strada gdje varaju sa ona konkurencija, gdje ono, isto kajdanke prodaju ili nešto? Ne znam, čekaj samo malo, sad mi je baš jako teško, ono, skoro sam umre, jebim ti. Nova ploča. Kako? Nova ploča. Nova ploča, da, tako nešto je.
Vidjet će me druge cure ako odem u drugi dućan i pitam neku curu, kaže šta je, kaže me, jel možeš molim te pratiti, misliš šta da kažem drugoj curi, pa ne mogu ući u dućan tako. A vidiš, tu ti je dobra taktika, tu se može primijeniti ona Adrianova priča gdje daš curi 300-400 kuna. Da, ali šta ako me vidi neke od njenih cura, da sam ja, od, znači od moje cure, njene iz kolegice koje prodaju kajdanke i vide da sam ja otišao drugi dućan do. A tamo prodaju CD-ove. Evo, vama je to smiješno. Ja. Je smiješno. A dobro, dućan do dućana vamo, da, vamo piše. A tak je to vamo, u shopping centru da bude... Meni uopće nije smiješno, ali ono kad bi ti ja preporučio, obzirom da imaš te probleme, da si što prije nađeš drugu, ono. Definitivno. Znaš šta, ti sebi traži već novu curu i onda ti sad on fura i pored toga drži ovu. Iako... Tako je. To bi ja napravio. Znači da varam svoju curu. Pa i ona tebe vara, ili ti znaš da ona tebe ne vara? Ajmo, ajmo. Pa ja ne želim vjerovati u to. Pa je, Bojane! Ja ne želim vjerovati da ona mene vara. Ali opet, ako vidiš ono pravo, ono, kako bi ti rekao, realitet, znaš, što znači realitet? Kako misliš? A jeba ti, ne mogu ti ja biti privolač na hrvatski. Realnost. Aha, realnost, dobro. Realnost. Znači, ti onda, ti nećeš da primjeraš da ona tebe vara, ti to ne znaš. A šta više ona tebe vara? Znači, moraš to vidjet kako ćeš. Prvi, pa nije vidoviti boja. Pa nije. Pa kak će providjet onda, Bog te je? Ne znam, gle, ja čak i da me vara, ja mislim da bi ja se može ne oprostio. Možda on uspije uniti njegovu glavu. Ali opet ja mi po nju volio, on je ne kupio Hyundai-a, to ne volim. Ja ne volim, ja bi uzio sebe. I cijeli život će te varat, onda kaj ćeš onda? Pa kako da je uzmem, i šta, ja sad nje uzmem Hyundai-a i onda ona nema auto. Ma i? Sti blesak, znači ja bi sebe uzio bolje Hyundai-a nego nju. Ona tebe vara, a ti neće uzme, ma. A ne znam, mene... U otvorenom braku. Mene, kažem ti, mene, ja bi njoj to stvarno oprostio. Zato što je toliko volim da... Jednostavno ja ne bi te, ja bi te pokarao za Hyundai, ja, ono. Lada, ti daj voziš. Meni. Daj ga meni, ono. Ti voziš Lada, jel? Aha. Ovaj Dragan opet ne ozbilja jebati. Ne mogu ti dati Hyundai kad nema drugi auto, razumiješ? Aha. Jer ja jednostavno želim je priuštiti, razumiješ? Ja sam čak ponekad i sezonu znam raditi dupli posao da bi je mogao platiti da vozi. To je taj auto jebati. Nema i, auto. Si uzao na kredu Hyundai, ja. Si uzao na kredu. Pa jesam, da. Moram otpočinati. Pa nema, onda je uzmi, nego kaj bi se ostavio tim dajem. Pa neće auto imati. Znači s čim će na posao ići? Ja, ali vidiš da se s tim autom i vara. Pa ja to ne vjerujem. No. Čekaj. Na zadnjem šipci se. Aha, jel je s tim kad išao na zadnjem šipci pogledat fleke i to? Ti si kupio auto, pa će još kredit, a nju neko kreditira unutra. E, udara joj rak. A ne znam. Ne znam koliko je to istina. Ja mislim da ona nije takva cura. A zašto ima Draganov broj sad u imeniku? Pa ne znam. Lako moguće da Sergio Tahini i Champion su bile previše. Gle, nije ga još uvijek nazvalo. Nemojte ga sada zajbavati, da su dečko jebe svoje živce, isto, ali nije od njega jebe. Da, slažem se. Da, neko, baš ga se jebe je.
jebe i stvarno... Ka mogu kad imam samo te marke, ja ne znam za druge, ali ja sam sportski dečko, ono... Pa ja moram jebate, nemam ja Gucci tamo nekakve ove... Vespucci... Vespucci pa bić. Pa Sergio Tacchini, pa što pa je... Pa jebe ti majicu, koji ti je kurac, ti ti majicu mi čempion i ne čempion. Stvarno je jebačka majica, drži si vijet. Znači tebi je to smiješno bo. Pa nije smiješno, nego je ne mogu vjerovati da je pao na čempion. Ono tebi je ono koji si u New Yorku, ono, tebi kupit jebate majicu. Ne, meni tu u Zagrebu ja nemam di kaj, kaj ću ja jebati. Ovako tebi to... samo u New Yorku. Znam šta da vidite, znam kako ćeš ti to. Ti pot, morat Stavljet i ona oda, kud oda, s kim oda. I, i nekako moraš biti s kim ona... Mišljam sam da, da je bacim GPS u torbu. Pa eto, to ti ovam prvom. Ali još bolje u auto. Ma nije u torbu. Torbu tuđi sa sobom nosa, ili lunčanik. Lunčanik tuđi sa sobom nosa. A da, ali ima dva novčanice. Probaj u mobitel, godiš kupiš, daš 100 eura za, za bateriju sa čipom i... Da. Ako ti toliko vrijedna, ja bi probao sve. Sve bi učinio. Idemo da... odmah van. Odmah van. Pa ja ću i učinit sve. Da ju zadržim. I ako me i vara, ja ću je to oprostiti. Ipak ona je lijepa cura, ali ja ne bi, ako da ona toliko već dugo vara, kad ja, kad bi... Brzo vozi, ajmo, ajmo, ajmo. Kad bi ja... Gas! Kad bi ja... Kad bi ja primijetila, moja mene vara, ja bi javno pitao koliko dugo me vara. Da. A ja ne znam, jedino zbog toga, mislim, ja tu, moram ti sad, ovo je možda ovak bed. Ali ja zamjeram tu sebi što... Kojiš, ja znam da imam mali kurac i da ja možda nju ne mogu zadovoljiti. I onda me valjda to podsvjesno jebe, znaš da je neko drugi ono izjebe kako spada. Jer, znaš, mislim, ne želim ja da neko drugi spava s njom. Pa kom to želio sa... Pa znam, ali da li, kužiš, da li ja nje mogu zamjeriti što ona želi drugog svećeg kurca. To mene, i onda nekako, kako bi ti rekao, oprostio bi, rekao bi... Znači ti kad bi ona sa drugom jebala se tamo vamo i ljubila i smakala... Ne s drugom, nego s drugim. Drugi kurac možda imala u ustama, ti bi opet njoj, znači opet pustio da radi što će, opet bi uzio sebi nazad. A dobro, sad si ti to slikovito prikazao. Mislim, ja to tak sebi ne zamišljam baš da to tak izgleda. Ali da imam drugi... Pa, a, mislim, ne, kak bi ti rekao, ne znam, evo, ne znam, ni, bi, ni da ni ne, zato što kuš, ja znam da ja nju ne mogu zadovoljiti. I onda nekako mi je žao ono da, da cura čitav život da, da ju neko ne izjebe kak spada. Da li imaš ti čini? Je li Bojane? A? A? Da imaš ti djece s njom? A nemam, nemam. Ne, dobro, nemoj da sad dobro bude odjednom trudna, ono, moraš se malo zapitat opet. Da? Pa, to da, to si u pravu, to si u pravu skroz. Ono, jer ono... Ali meni je Dragan sumnjiv sad, znači ima, njegov broj ima u imeniku, od Dragana. Dragan isto, da, nešto vrlo. Da, se radi Lada, što ona ništa nije napravila još uvijek, znači nije nazvala Dragana, nije mu poslala poruku. A gle, znaš ti kakve su cure, možda ona čeka onaj nekoliko dana da ne ispadne očajno opet. Želi nekoliko dana ja da prođe prije što se javi. E onda će pa, se javiti... Ne mogu, ne mogu reagirat na to zato što ništa nije napravila. Razumiš? Da, tek ćemo vidjeti. Možda, kad razmislim... Ono, mislim, kako godi sad opet je to glupo reći, ali ono, draže bi mi bilo da ako me vara da to napravi s nekim kog znam, nego s nekim kog ne znam. Ali kad bi ja vidio ko je god, ja mu jebu materića, ja mu slomio sve što ima u svom tijelu, svaku kost. Pa ti mu burek još napravio da pojede. Ma kurac mi bu napravio. Ti bi ga jebuješ u kamionu.
Ne, ja mislim, realno, ne znam, probat ću nekako objektivno ovo reći, ja mislim da je Dragan ostavio dojam. Ne, zašto se jedan put dogodilo? Ja sam ju vidio s drugim dečkom. I ja sam poludio na tog frajera. I onda ti je to ispalo da ti je to njen bratić. Jel razumiješ? Da. I... Pa ti nisi prijeznao da je to njen brat. Da, ali i onda je od tada ona meni rekla ono kao ti si debil, ti si kreten, ti misliš da bi ja tebe varala i to. I onda od tad, kako bi ti rekao, meni sad ono je opet glupo, ono znaš, prije ništa stvarno, ako i nešto, ono, ne znam, teška situacija. Vidiš koliko GTA igram od muke i jada. Jer ne znam šta ću dok nje nema doma, onda ja igram GTA i ne razmišljam o tome, a sad sam počeo na GTA o tome razmišljati. Stvarno mi nije lako. Kak si ti, kak ti nisi ljubomoran uopće, Adriano, prema svojoj, tvoja je koliko, 100-200 km od tebe? Ja što nisam ljubomoran. Da. Zato što imam... Nemoj. Reko, zato što imam, kako se zove, rođake koji nju prate i gledaju što radi. S kim? Pa imam rođak koji na nju pazi, a ona... Adriana, imam jedno pitanje za tebe, ali pazi, to znači ne kažem da će se to desiti ni da se desilo. I što teoretski sada da netko, da ti saznaš da netko od tvojih rođaka je možda s njom nešto ima? Jako mi je rođak, jebo mi mater. Jako ti je rođak bi mu jebo mater? Pa jebo mater, ja bi ga iz udaru. Ali rođak ti je. To neće. Viš, ja sam drugačiji, meni je žao nekako. Ono, i možda ona nije tom drugom rekla da ima dečka. I sad da ja njega idem tući. Znači ona da izađe, kako bi te rekao švage, švabo, mit einem blauen Augen davon, znači ona bi se izvukla iz toga, a vas dvojica imate, znači da se klupate tamo vam, da se izudarate. Moja kurac. Što bi mi zapetljio nju i njega, što bi nokotirao. Šta bi? Sve je to škakljivo. Škakljive su ovo teme. Ne znam, ja mislim da je najbolje ti, Lado, kad dođeš, ti odi probat Stradivarius, kad dođeš lijepo, ja ću ti pričuvati. Da, bravo, znaš zašto, Lado? Znaš zašto? Zato što ti si stranac i dobro, tebe ne zna sigurno. Ima ti si stranac i ti možeš reći dođi sa mnom, živim u New York. Da, ja njoj mogu prodat tu spiku. Da, umjesto ne znam Hyundai-a, poklonit ću ti Dodge Ram da ću je kupit. Da, Dodge Ram ću je kupit. Golfa. Ne, Jetta, Jetta je tu in, ono misto Golfa. Jetu i... Ali mislim što se tiče, mislim da je to odlično prošlo, Draganu. Ja bih stavio možda tak kako bi mi ti predložio nekakav dućan kad dođem tamo od Centiona, Najice i Sergio Tacchini, tenisice. Jebo vas, vi ste zapeli kod da su majice bitne. Jesu. Ja mislim, on je toliko napet na te majice da bi mogo tu majicu jebat. Da bi napravio rupicu u nju i guru. Koliko je napet u tu majicu. Da mi Sergio Tacchini. Za divu. Mislim, vama je to smiješno. Daj mi čepijen majicu! Sergio Tacchini! A Krocela se ušutio, samo sluša. No, on je skroz sumnjiv. No. Ne znam što ne, stvarno ono... Nisam, ja sam s njom, ja sam nju samo upoznao, malo smo porazgovarali, nisam je htio niš pitat o tebi.
jer mi je bilo neugodno. Pa ti ćeš u njemu pričat, Bog te. Pa nisam ništa pričao o njemu. Pa dobro. Malo smo porazgovarali, ja sam je pitao ga malo o tom kaj prodaje, ove kajdanke i nekakvu ploču sam si kupio. I onda smo pričali, onda sam je pozvao na piće, onda je rekao da ne može sad da radi. Trebao si, znaš šta si trebao, to sam ti zaboravio reći. Rekla mi da je u subotu slobodna, Ona ti obožava Ivu Robića. Treba si od Ive Robića kupit ploču i onda bi ona vidjela da i ti slušaš Ivu Robića. Jebi ga, to mi moraš reći unaprijed, ne... Zaboravio sam, jebi ga, pa nemoj mislit na sve. Znaš koji bi ti najbolji kombo bio, da ti Ivo Robić plus u kajdanci da note zapisuješ od pjesama od Ive Robića. Kako bi dobro, tek to... Ne znam da li kroz Ila zna, ali jebi ga, zaboravio sam da voli to slušati i skroz sam to zaboravio. Stalno to... Nemam ja znat na pamet, moraš mi to reći. A znam, ne, pa kako, kažem ti. Rekla mi je da će mi se javiti u subotu, ono. Čekaj, rekao ti da će ti se javiti, to mi nisi rekao. A kaj ću ti govorit sve sad, ne mogu ti sve reći. Pa čekaj, pa trebaš mu govorit. Ma šta je to sada? Vidiš? Znači ne govoriš prijatelju, to je nešto sumnjivo. Vidiš, Bojne, ovo je nešto sumnjivo. Znao sam ja da smrdi nešto kod Dragana. Znači, tude kurčina radi, pa ti govoriš što će. Ne znam, nije istina, nije. Na sve čem je problem, glupo ona bilo kad meni pusti... Reći. Ona kad pusti Ivo Rovića, samo jednom se ljubi. I onda si ja mislim, stvarno, možda ja nikad više neću naći takvu curu. I onda bi ja njoj dao sve i oprostio sve, ali stvarno kroz Ivo nije u redu to što si prešutio. Da, ovo je u žešćem kursu, ne mogu... Nisam ti htio bez veze govorit dok mi se ne javi. Pa nije to bez veze, jebote, to je bitna stvar, to je najbitnija stvar bila, što je ona rekao. Ti si rekao da je ona odbila piće. To je to što si ti rekao. A odbila je piće i rekla da će se javiti, sad ja ne mogu znat da će se ona javiti danas. Pa to je, da, ali to je velika razlika, onda je... Odbila piće, možda zato... A to je opet prva informacija koju si dobio. A to leviti da ne kažeš, pa to... Da to da nosi sjebo leviti. To ne dolazi u obzir. Pa nisam znao, ono, nisam znao. Jer to prosti levita, ja stvarno mi je žao. Stvarno mi je žao, ono, mislio sam da ti to ne moram reći do subote. Sad me kamion zgazio. To sam ja. Evo, Ante me ubio. Kljun, šta bi ti preporučio? Ti si eto, po to ne i ti vidiš dosta stvari. Oni sad treba lijepo samo ući u krevet i malo se prištekat i sve to. Jel to sad mene jebeš zato što mi je mali pa kao malo se prištekam, jel? Malo. To mi sad jebeš, jel tako? To ti je jako smiješno. Što ona ni ne osjeti, valjda, ne bi ju ni probudio, vjerojatno, kad bi se ti štete. Pa zato imaš prste. Probaj s prstima. Pa znam, ali mi je više pun kurac prstima jebat, ono. Htio bi biti ko muškarac i gurnuti joj ga da ima oči ko varena zeca. Daj, ko to roka? Ko to roka po kamionu? Bravo. Išto se popuši sam 14.000. Znači... Ostali smo faktični opet kod nule. Ma kod nule smo ostali, ne mogu vjerovat što se dešava. Neeeeee! Znači, ne...